Pa mi smo se pokazali kao veoma pouzdan partner, kineskoj strani po pitanju svih ovih projekata o kojima sam pričao. I to je veoma važno, dakle, veoma je važno da pokažete da zajedno sa njima možete da rešavate probleme koji se uvek dešavaju, a i da rešavate tako da obe strane imaju koristi. S druge strane, mislim da Srbi vole kineski narod. I Kinezi kada dođu u Srbiju, osjećaju se kao kod svoje kuće. I oni to cene. Ja još dok sam bio gradonačelnik Beograda, sporazum o saradnji između grada Beograda i Pekinga je potpisan 1980. godine. Dakle, pre 39 godina. Tada je malo ko razmišljao o Kini. Ali mi smo razmišljali o njoj i mi smo očekivali tako veliki potencijal i uspeh koji je Kina umeđu vremena uradila. Oni to cene. Oni to vole, vole tu istoriju. Lako je biti sada prijatelj. Ali tada to nije mogao svako da uradi, niti je svako i uradio. I oni to veoma ceni. Pogledajte juče na toj svečanoj večeri. Dakle, imali smo priliku da gledamo od 7 ili 8 performansi koje su bile napravljene od strane njihovih pozorišta i njihovih raznih igračkih trupa. Dakle, jedna je bila vezana za Srbiju. Dakle, najveći svetski lideri su imali prilike da čuju naše pesme, da čuju naše igre, da vide našu nošnju, da vide kineske dečake kako nose šajkaše, da vide kineske devojčice kako su u srpskoj nošnji. Dakle, neverovatno, to se nije desilo za neke velike zemlje. To se desilo za malu Srbiju. I to vam pokazuje koliko mora da budete fair, korektni, otvoreni, pošteni u tim međunarodnim odnosima i da se to ceni pogotovo od strane kineskog lidera i od strane kineskog naroda. Te su stvari koje jednostavno menjaju celu priču. Da imate na svečanoj večeri, pored Vladimira Putina, sa leve strane Si Jinpinga imate predsednika vlade Italije i Vučića. A imate ne znam koliko, 20-30 predsednika drugih zemalja koje su mnogo, mnogo veće u Srbiju, pa nisu tu pored Si Jinpinga. Za mene je to prosto neverovatno velika čast. Velika, velika čast ne samo za našeg predsednika, nego za ceo srpski narod, jer to vam pokazuje koliko nas cene i koliko smo uspeli da izgradimo jedan odnos između dva partnera koja su ravnopravni u odnosima, a u veličini nas je 7 miliona, njih je 1.300.000, oni su vodeća svetska ekonomija, mi smo ekonomija u razvoju, ali sa ljudske strane, sa profesionalne strane, mi smo egal i to je najvažnije. Mi smo potpisali par veoma važnih sporazuma. Ono što je meni važno svaki put kada dođem u Kinu na razne samite ili sastanke, neke sporazume potpišem, onda sledeći put ih sprovodimo pa neke nove otvaramo. Ove godine smo potpisali par veoma važnih sporazuma. Za mene veoma važna finansijska konstrukcija za nastavak radova, odnosno za početak radova na autoputu Požega-Preljina. To je nekih 37 km, ako se ne varam. Ukupna vrednost investicije je 523 miliona dolara. 85% je kredit Exim banke, dakle 445 miliona dolara. Ostatak ide iz budžeta Republike Srbije. Već u narednih par nedelja ili meseci očekujemo početak radova. Drugi ugovor koji sam ja potpisao, koji je veoma važan takođe, je rekonstrukcija pruge od Novog Sada do Subotice i Kelebije. Ukupna vrednost tog projekta je 1.162 miliona dolara, opet 85% iz kredita Exim banke, 15% iz budžeta Republike Srbije. Očekujem krajem godine, početkom naredne godine i početak tih radova. Potpisali smo sporazum o rekonstrukciji takođe, ali ne finansijski još, pruge Beograd, Niš, Preševo, dakle cela vertikala po pitanju pruge da se napravi i sredi, imajući u vidu da Kinezi imaju luku Pireus, njima je glavni tranzit robe upravo kroz Srbiju i nama će rekonstrukcija te pruge mnogo značiti da budemo žila kucavica robnog transporta kineske robe u Evropu i kineske robe iz Evrope, zajedno sa nastavkom Preljina Požega, zajedno sa Moravskim koridorom koji gradimo i krećemo u junu i julu da gradimo. Dakle, to su novi kilometri autoputeva u Srbiji, novi mostovi, novi tuneli,
nova železnička infrastruktura, sve to diže potpuno kvalitet naše ukupne infrastrukture u zemlji. Mi činimo da budemo atraktivniji za investitore, ali neće investitori da dođu ukoliko nema autoputeva, a s druge strane podižemo životni standard naših građana. Mislim da je možda i najvažniji ugovor koji smo potpisali, da završim sa time, ugovor o izgradnji industrijskog parka u Borči, dakle najveći kineski industrijski park u Evropi, biće u Beogradu, biće pored Pupinovog mosta. Mi smo prošle godine potpisali sporazum o razumevanju, evo već godinu dana nakon toga samo i ugovor sa konkretnim biznis planom, očekujem početak radova već krajem godine i to je park koji treba da privuče oko 1000 kompanija sa preko 10.000 zaposlenih. Dakle, svaki sporazum, svaki ugovor koji smo potpisali podrazumeva nove kilometre autoputeva, podrazumeva nove kilometre železničke pruge, podrazumeva nova radna mesta i to vam pokazuje koliko se situacija u Srbiji promenila. Sa tom infrastrukturom vi postajete atraktivniji i za privatne investitore. Zato imate veliki broj kineskih kompanija. HBIS u Železari Smederevo. Zijing je preuzeo RTB Bor, uložit će 1,6 milijardi dolara u RTB Bor. To diže naš istok Srbije. Pre mesec dana kamen temelja za Linglong u Zrenjaninu. Milijardu dolara investicija. Dakle, investicije u infrastrukturu dovode nam investicije, odnosno investitore, privatne investitore, raste nam broj zaposlenih, rastuju nam prihodi u budžetu. To je najzdraviji način da onda govorite o povećanju plata, povećanju penzija, dakle podizanju životnog standarda građana Srbije. Upravo se time bavimo i zato je ova poseta u Pekingu bila veoma važna i veoma uspešna.